Pozdrav ljudi, moje ime Viktor. Danas ćemo snimati ovu igricu, Legendary igricu. Sad će Manje da kaže nešto. Želim 100.000 lajkova još od mog brata. Ja već imam 2.000 lajkova. Zaboravite je. Neću da me zaborave, čao! Šta radiš, brate, video? Nemoj manja. Krenuli smo, ljudi. Krenuli smo. Šta to? Nam pojem šta? Ajde, krenuli smo. Sad idemo da se borimo protiv neprijatelja. Okej, bre. Moramo već da plaćem. Evo sad ćemo, ja sam ovaj, ja sam prva arena zato što sam tek počeo da igram. Mislim, bio sam i ja sam arena, ali ono kad pobediš onda ti bude opet prva arena. Evo su protivnici, sad ih bijemo. Teški su malo. Evo su moji. Što pre, što pre, što pre. Što pre, što pre, što pre. Evo smo mi. Ne, ubili su me ljudi. Pa ja se pomeram, ona me ubiju. Pa moram da se pomerim. Ništa, sad idemo drugačijim putem. Prije ćemo stići. Okej. Okay. Okej. Okay.